Dobrodošli u Repete uz Lidl. Moje ime je Filip i danas za vas spremam ramstek sa sosom od vina. Kada jelo bude gotovo, zajedno sa našim poznatim somelijerom Vukom, popričat ćemo malo o tome koje je vino idealan par ovom specijalitetu. Vidjet ćete, uz Lidl je jednostavno. Za sos od vina prvo koristim puter. Šerpa se greje na umerenoj temperaturi. Nakon putera u šerpu odmah dodajem i slaninu. Zadržat ću ovu umerenu temperaturu da se slanina lagano prži, što meni ostavlja dovoljno vremena da isečem povrće za sam sos. Crni luk sečem sitno. Slanina polako pušta miris i masnoću. Dalje nastavljam sa sečenjem šargarepe. Trudim se i da šargarepa bude što sitnije isečena. Veličina bi trebala da bude približna veličini seckanog luka. Vreme je da u šerpu dodam ostatak seckanog povrća. U šerpi zbog putera i zbog masnoće i slanine ima dovoljno masnoće za ovu količinu povrća. Dodaću so, ostavljam da se povrće lagano dinsta, a ja prelazim na sečenje pečurke. Daće bolji ukus i lepšu gustinu sosa. Jedini razlog zašto je dodajem kasnije jeste da je po sastavu nešto mekše i ne treba joj toliko dugo vremena prilikom dinstanja. Ovako pripremljeno povrće ostavljam na umerenoj temperaturi još 10 minuta da se lagano dinsta. U sam sos dodajem i malo brašna da budem siguran da je sos vezan. Pržim pa jedva minut samo da brašno prodre do svih kockica povrća. Nalivam sa povrtnim fondom i sa belim vinom. Dodaću još i biber i ostavit ću sos da se krčka 25 minuta. Sos je redukovao otprilike 60%. Dodajem malo paradajz pirea. Mogu da pređem na začinjavanje mesa. Soj i biber. Sos je gotov. Na mesto šerpe od sosa stavio sam tigan da se greje za meso. Sos sam stavio u mali šnezider. Ostavljam ga na jedinici. Tigan se polako greje. Meni dodajem puter. Malo običnog suncokretovog ulja. Dva čajna belog luka i svežu majčinu dušicu. Ramstek može da ide u tiganj. Dodatni začini poput belog luka i majčine dušice su tu. Kratko pržim sa jedne, druge, treće i četvrte strane kako bi zatvorio meso i kako bi svi sokovi ostali unutra. Potrebno je minut i po sa svake strane. Ramstek je spreman da ide u rernu. U rerni će provesti 10 minuta na 200 stepeni. Ramstek je gotov. U sos koji polako redukuje dodajem malo crvenog vina. Ostavit ću da prokuva, a ja mogu da krenem na sečenje ramsteka. Ručak je gotov. Ja se tako uvek mučim sa ovim mojim štopcigerom, ali pošto moj drug Vuk
nagrađivani somelijer ima bolji štopciger, evo neka on otvori vino, ja ga više neću otvarati. Ja te molim da više ne koristiš taj stari, rekao sam ti mnogo puta da treba da kupiš bolji štopciger, bolji otvarač. Pa, kako da ti kažem ovako jednu stvar, ti si somelijer. Mi smo neki valjda prijatelji, valjda ja zaslužujem da mi pokloniš nekad nešto, eto, tako, na primjer, da vidim. Biće mi zadovoljstvo da ti poklonim ovaj otvarač čim otvorim vino. Ajde. Koje ćemo da uživamo danas uz ovo prelepo jelo koje si napravio. Danas na meniju je ramstek sa vinskim sosom, a ti preporučuješ šta? Pa, uz ramstek sa vinskim sosom preporučujem... Ne, hoću da pomirišem. Preporučujemo jedno jako lepo vino iz Španije, od sorte Grožđe Tempranillo, koja je autohtona španska sorta. I generalno za sva crvena mesa je dobro upariti crveno vino. Crveno meso, crveno vino, zašto? Zato što crveno meso je puno proteina, a proteini traže tanine. A tanini su one sitne stvari, onako na ukusu koje osjetimo u vinu, koje kada popijemo gutlje crvenog vina, samo u crvenim vinima ih ima uglavnom, kad popijemo crveno vino, osjetimo ih u završnici, onako kako na svom jeziku, na desnima, kako nam onako, pa da kažem, onako blagi onaj onako ukus koji nam steže nepce. To su tanini, zajedno sa proteinima iz mesa odlično se slažu i zbog toga je to idealno uparivanje. A Tempranillo kao sorta je jedna neutralna sorta koja jako lepo se slaže sa drvetom, zbog toga uvek odležava u drvenim sudovima. A ovo je jedan mlad Tempranillo iz 2018. berbe iz Rioje, koja je čuvena jedna regija u Španiji. Tako da sam siguran da ćemo ovaj cepile brel uživati dok budemo jeli ramstek koji si spremio, a imamo i vinski sos, a kada se vino koristi i u kuvanju, onda je lepo da se koristi i u čaši, pa da se to sve zajedno sjedini. Imam samo još jednu stvar da te pitam. Ja inače više preferiram bela vina, zato što volim hladna pića da pijem. Dobro. A koja je optimalna temperatura za crveno vino? Zato što ja sam imao par puta neke izlete gde sam ja stavljao crveno vino u frižider i onda su ljudi bili sa zonom, jao vidi ga ovaj, ne kažem. Ne, optimalna, najbolja temperatura za crvena vina je blago raslađena. Znači na 16 do 18 stepeni. Tako da ako imaš vino koje je bilo recimo na sobnoj temperaturi od 20 i nekoliko stepeni ceo dan, dovoljno je da ga staviš u frižider pola sata do 45 minuta pre konzumacije, tako da će biti na idealnoj temperaturi. Ja sam ovo držao na terasi, tako da mislim da će biti okej. Okay. Ako ne, sačekat ćemo. Uvek je bolje da vino bude za nijansu hladnije nego toplije. Jer kad je hladnije, možemo da ga sačekamo u čaši, a kad je toplo, nemamo puno izbora. Samo ja još da kažem 2-3 i možemo da se selimo u trpezariju. Jedva čekam. Nadam se da ćete uživati u ovoj kombinaciji ukusa i da ćete biti za repete. Ukoliko vam se dopao ovaj video, ne zaboravite da se... Samo sekund. Subscribe-ujete na naš kanal ako već niste i da lajkujete i šerujete ovaj video. Prijatno!